Kao i prošle godine, najviše programa biće za decu, a tokom leta radit će i bioskop. Onaj ko pogleda naš informator ili sajt ili Facebook stranicu, vidjet će da u toku leta, ne samo u Staroj Pazovi, programi žive i u svim ostalim mestima. Tako da ono što bi, hajde možemo reći da je na neki način sutra početak tog nekog letnjeg sezonskog programa sa dečijom predstavom koje su nekako uvek obeležavale ovu letnju sezonu ne samo u Staroj Pazovi nego u svim mestima naše opštine. Prvi programi su već ovog petka. Lovan Packo i Pipi Duga Čarapa je ono što deca mogu sutra pogledati na letnjoj sceni kod pozorišne sale u Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova, a naravno nekako pre toga deca u Novoj Pazovi već u 18 časova mogu pogledati istu tu predstavu. Dečje predstave biće u svim naseljima opštine, ljubitelje filmova očekuje festival filma. Pazova Film Fest, znači prvo kreće u Novim Banovcima od 9. do 14. jula, pa se 16. jula seli u Staru Pazovu i onda ga nastavljamo od 23. jula u Novoj Pazovi. U principu 12 projekcije filmova, znači 6 dana, filmovi za decu od 18 časova, od 20 časova, hit naslovi. Kad pogledate sam spisak naslova, ćete, to su filmovi koji su sve u ovoj godini izašli. Pored toga, svakog drugog petka na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi biće projekcije u ciklusu dokumentarnih filmova. U toku tih večeri na otvorenoj sceni moćete pogledati 20 časova jedan dokumentarni film i posle toga i naslov jednog igranog filma koji su možda nekada i zaboravljeni, ali su vrlo interesantni naslovi. U najavi je i koncert narodne muzike u julu i rock koncert u augustu, a u galeriji Centra za kulturu otvorena je stalna postavka slika.